I ko je njega pitao da on odluči da se izmeštaju nama rampe i da se nekakvoj Ikeji, jednoj potpuno, apsolutno nesolidna firma. Nesolidnoj po tipu proizvodnje. Ikea koja pravi nameštaj od lečvica, jel? Ona je stekla kapital na osnovu iskorišćenja radne snage zatvorenika. Znači, besplatna radna snaga. Šta? Sad hoće i kod nas da rade, ima maltene besplatno. Prvo, to je naš Simpo koji proizvodi nameštaj svetskog renomea i iznad svetskog renomea, to treba ugasiti, zatvoriti. Onda i one naše i Forme Ideale, recimo, ne znam da li je to naša firma, ali ona isto radi tu na našem tržištu. Ima dosta, onda u Novom Pazaru ima dosta tih stolarskih malih fabrika. Tako je. I tu treba kupovati nameštaj. Nikako ne. A Ikea, te bezvezne... Da vam kažem, protiv Ikea ima nekoliko tužbi jer su njihovi ormani padali i usmrtili decu koja su se igrali ispred tih ormana. Pa to je nesolidna firma, šta mi hoćemo od njih? Pa mi